Tu su tri stvari važne koje možemo da zaključimo. Pod jedan, to je da Albanci iz Prištine, da njihova reč ne znači apsolutno ništa, kao ni njihov potpis. Potpis na zajednicu srpskih opština, kao ni njihova reč koju su dali Grenelu, očigledno ne znači ništa. To je jedan. Po dva, ono što je za nas očekivano, mnogi su se iznenadili i pitali su se, pa kako je moguće da niko ne reaguje iz međunarodne zajednice, ni iz Amerike, ni iz Evropske unije? Verujte mi, nisam se uopšte iznenadio. Nisam se iznenadio ne zato što su oni oduševljeni time, već zato što na kraju krajeva za sve njih je potpuno normalno da Albanci traže dodatna priznavanja za sopstvenu nezavisnost i dodatna članstva u međunarodnim organizacijama, pa će formalno pred nama neku reč da im kažu, a suštinski im zameriti neće. I po tri, ono što je važno, to je naš odgovor. Mi moramo da pokušamo zaista da čuvamo mir i stabilnost, da ne gubimo nerve ni na koji način, a reći vam posle ovoga i neke dodatne stvari, zašto to mislim, i da pokazujemo da smo pouzdan partner, da smo racionalni ljudi i da smo ljudi koji želimo mir i koji želimo kompromis. Šta to znači? To znači da ćemo mi sada da sačekamo, da vidimo prvu organizaciju u koju oni žele da se učlane, jer možda ovo čovjek govori iz straha pred sopstvenim parlamentom, ili da vidimo neku zemlju koja bi priznala nezavisnost Kosova. U danu kada bilo šta od toga saznamo, ukoliko ih ne umire njihovi mentori, mi ćemo nastaviti sa svojom akcijom povlačenja priznanja i ja im obećavam, bićemo petostruko uspešniji nego oni u akciji priznavanja Kosova. Obećavam im to i garantujem im to. Samo ih molim da povedu računa, jer sve to što rade unosi dodatni nemir, unosi dodatnu nesigurnost i uvodi ceo region u jednu apsolutnu nestabilnost.